dramskoj umetnici Branki Veselinović da kaže nešto o humanosti. Ne znam ja da su legendu, znate šta mislite zbog godina? Ako sam ja živa, neću da budem legenda. Jer moram da vam kažem da mi je ova kuća poznata, ja sam Novosađanka inače, i ceo svet smo, da kažemo, moj suprug i ja, sve smo nažalost obišli i volim jezike, a pogotovo što se njima malo bavim na neki način. Mlađe je preveo 44 komada, a ja 5-6 jezika, baš onako mogu da kažem bar 3 pristojno, ruski, engleski, mađarski, franski, nemački, a nemojte molim vas, pa valjda znam i makedonski, pa valjda znam i slovenački, pa valjda znam malo i hrvatski, pa crnogorski, sve to je ipak jezik. Ja se ne šalim i prema tome svi mi volimo da govorimo na kod ime i naše Vojvođanka, pa ako se budemo razišli jednog dana, Bože me oprosti, onda ću znati i vojvođanski. Pa da kažem, ja sad sam uzbuđena, jer ja danima idem u neke domove, dece ugrožene, dece koja beže u sirotišta iz svojih domova, a neke žene idu u neke druge domove iz svojih domova, pa se sad pitam gde onda ostaje, u kojim onim stanovima muževi. Oni dobijaju stanove, a ove žene dobijaju srećne kuće. A te sretne kuće su kad su pobegli iz svoje kuće, odnosno svojih muževa. Hvala Gospodu Bogu nama, koje smo ovde neke udate tako dugo, pa nemamo te probleme. Za sad još ima neko ko ima muža, naši prijatelji mnogo stariji od ovih dama ovde koje su zaista velike glumice. I ja mislim da kada sam ja ovdje jedan ostatak Jugoslovenskog dramskog pozorišta, ja neću sebe isticati kao prvo, nego moja kuma venčana Mira Stubica koja je mlađa 5 godina, a Marija Crnogori koja je moje pozorište pa danas je mlađa, i moj muž koji je oko 4 godine stariji od mene i ja, jedini živi stvorovi iz Jugoslovenskog dramskog pozorišta kao dramski umetnici. Aplauz za one koji su gore, molim vas. Ja uvek volim da improvizujem, a volim i da pišem, a volim i da slikam. Neću da kažem da sam samo glumica, pa i lutka, pa i nešto sam i pevala, pa snimala, čak i sa Carevcem, koleginica draga. Pa ne znam šta sve nisam. I uvek mislim da ništa nisam završila i nikad nije bilo onako baš savršeno. Verovatno me zato Bog tako dugo i drži. Jer se sada baveći se ceo život i humanim radom, ja neću kažem da sam jedina takovom Boga, pa zato smo mi svi danas ovde, kod ovog čarobnog mladića, kome ja ne mogu da kažem ti zato što je pesnik, ja nisam navikla da kažem čak ni najmlađem dečaku kao i pesniku da kažem ti, nego mu kažem vi ste izvanredni. Koliko on ima dostojanstva, koliko on to stoički se drži, ja vam tako tremu, nemoj da vam pričam, ja ne umem drugačije, nego bez treme, bez obzira kakve su teme. A dečak, naš dragi, ako se još i zove po Vojvođanskom Milivojev, onda je nekako, a ja sam Ćosić Branka, pa mi Vojvođani, neću da kažem da smo bolji od drugih, ali vidite vi koliko on deluje, ja ne znam ni koliko ima godina, a toliko je mlad i toliko je dostojanstvo da ja sam prosto, ili tako je ga, prosto sam zbunjena. Ja ga znam jedno mjesec dana, ali on je svaki dan sa svima nama razgovarao i vidite koliko je drage, dobre, iskrene i dostojanstvene publike došla večeras. Ja bih vas zamolila, osim aplauze našem pesniku i kolegama našim, jer i ti će da Liburka naš kolega, iako si samo profesor, jer si i glumila i pevala. Molim vas, aplauz za vas, draga publika. Hvala, ja sam zaista ponosan što su sve ove ličnosti večera sa mnom i sad kad